Prodorima po levoj strani terena u dresu Radničkog, Kostić je prošle sezone skrenuo pažnju mnogih evropskih klubova. Odlučio je da karijeru nastavi u holandskom Groningenu, koji je ponudio najbolje uslove. Kostić kaže da je zadovoljen u novom klubu, iako nije imao mnogo prilika da pokaže svoj talenat. Naravno, ja sam stvarno prezadovoljen, pre svega i ugovorom i sa ljudima koji sam to potpisao, ali naravno svaki početak je težak, imao sam malo tih problema, adaptacije, imao sam problema sa jezikom, ali sam se vremenom snašao i stvarno to protiv svi su me prihvatili tamo, super, super. I sve to išlo, igrao sam neku utakmicu, neku sam bio na klupi, neku nisam igrao, igrao sam čak i za drugi tim, sam igrao dosta utakmica, ali sam stvarno zadovoljan i stvarno dobro radim, dobro i trudim se i mislim da će biti to dobro. Kostić je uvećao koloniju srpskih fudbalera u Holandiji. U kontaktu je sa Tadićem, Đuričićem i Krigojevčaninom Aksentijevićem. Kostić je zadovoljan i kvalitetom holandske lige, u kojoj su se mnogi srpski igrači afirmisali. Svi kažu da je ta liga najbolja za mladog igrača, ali igra se dosta ofanzivan futbol, dosta ubacivanja, stvarno je dobar futbol i ne razlikuje se puno od naših i naš je futbol super stvarno, ali jedino je ta prenos što mnogo ljudi dođe da isprati to. Puni su stadion i stvarno je lepa atmosfera i stvarno meni ne igra. Mladi futbaler očekuje da će u nastavku sezone imati veću minutažu i da će pokazati kvalitete zbog kojih je doveden u Groningen. Pričao sam i sa trenerom i svi su rekli da nisu fudbalski kvaliteti u pitanju, nego malo ta adaptacija, jezik i to, kao što sam rekao. Da, očekujem da ću da budem standardan, očekujem da se što bolje spremim i da uđem da igram. Mi je to želje stvarno. Kostić kaže da prati rezultate Radničkog i da je u kontaktu sa nekadašnjim saigračima. On očekuje bolje igre i rezultate bivšeg kluba u nastavku sezone.